Ćao drugari, s vama Uroš i danas ćemo igrati Automothers. Da drugari, danas ćemo igrati Automothers. To je neka za mene stara igrica, ali skroz je za vas nova. I tako da sad opet samo čitam. Na trenutak ne možemo miš. Samo da idemo tu. Moramo da, ja sam već nešto bio prešao, osvojio i izvinite ako brzo umrem, tako da kad sam prolazio sve nivoje, mislim prošlu planetu, nisam nešto bio sa životima nešto puno, jer mi je ostalo 0 života i sad to moram dobro da iskoristim, da pređem na što više nivoje, da možemo da igramo. I sad ovo, kao što vidite, koristim oružja svakako za napad. I sad ovo, samo izvinite ako malo onda mi je žao. Možda će da morat ću da pozovem u sljedećoj epizodi da srbim gaminga, da mi morat ću još nešto mi malo pomogne oko da skoro ćemo da uključimo facecam, da, dobro ste čuli, facecam će da bude, ali to i neće biti samo dugo klipova i žao mi je zbog toga jer ću morati da idem na Novi Beograd i tako da izvinite što neće biti dugo klipova, ali nadam se, ali kad se vratim morat ću da to pogledam. I nažalost na drugom nivou game over i nažalost umrli smo. Probat ćemo da igramo još 2 partije. Igramo na joysticku. Baš mi je žao što nisam malo bolji, ali zastareo sam i ja. Nisam baš dugo igrao jer zaboravio sam. I sad od kako sam krenuo ovo da snimam, meni je mnogo lepše i tako da samo za malo da se popiju odmah u početku, ali to se neće desiti. Ja sam se već navikao i prvi sam učio na pamet, kao što vidite, i već mogu da iskoristim njihovo oružje. I tako da sam uspeo. Sad mi jedan napadati, to će da me naći na mene detektire. To je kad ljudi traže da idu direktno u mene, pa ne može. Ne može, ali zato I naletao sam direkt na drugog i tako da su me bude možda facecam, tako da ništa neću da obećam. Opet ću to, izvinite, ako niste pogledali intro, to će bude moj intro, tako da baš mi ne ide. Morat ću da instaliram, svi znate šta je Camtasia Studio, moću prvo mi na telefonu da snimam, ali to ćemo da vidimo. Da ne znam, vidjet ću kako budem odlučio. I evo ga, skoro pa smo i sve uništili, drugari, jeste. I danas ćemo samo da dobimo sve. Evo ga vrtilac, evo i ovaj. Sad su nam najlakši ostali.
školi, mi ste završili školu, sad i evo nas ponovno na drugi nivo, sada kao što vidite imamo taj štit ispred sebe, tako da će nas malo teže ubiti, tako da hajde, skinuli, slučajno sam se namestio da mi skinu štit, mašio sam i se, ne smemo da mašimo drugari. Moj. Ja sam baš ćemo snimati i basket kako igram napolju, tako da ne znam, vidjet ću sve moguće sa drugarima. I brzo smo prošli, svi se zaliču, što bi rekli, nećemo dobro, i prešli i idemo direkt na treći nivo. Pauziramo vreme. Ovdje nećemo da diramo pošto ne možemo da ga napadnemo. Jedino smo mogli gore pa dole, gore pa desno pa da nešto da uradimo, ali to ništa od toga. I još jedno i ovog ići level broj 3. Imamo sad još više drugara za uništavanje koji su na desnu stranu, na levu i tako da omašili smo najvećom raketom života. I tako da sad postaje sve teže i teže. Imamo ovdje kutice kao neke stefove za ostavimo kao štit da nas sutra ne damo ništa, ali sigurno da nam pomogu da ubijemo više njih. Ali brže se kreću nam što treba. Ništa se ne bojim dok imamo male kao projektile koji me čuvaju od ovih drugih džavolaka. Više nema. Omašio sam ga. Bio sam moram što ga omašim. Još je ovo uništimo i mi smo završili treći nivo. Idemo na četvrti gdje su sad svi lakši. Evo, jedan od težih je srušen. I svi su pomrli. Tako da ćemo sad ih, to bi rekli, da kidišemo na sve. I ostalo su nam još samo trojica. I tako da. Da, jedan bude naš, idemo na 5, možda malta ne ureknem, da ne bi samo to, pobjeda. I tako da još da završimo 5. i tu polako da završavamo